Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o tome šta se radi u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, ali posebno u sektoru za osiguranje za slučaj nezaposlenosti i pravne poslove. Moj gost večeras, gospodin Aleksandar Bogdanović, direktor ovog sektora. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala vam što ste me pozvali i pozdrav vašim gledalcima. Evo, nama je uvek nekako ta služba za Nacionalnu službu za zapošljavanje zatvorena i nekako ljudi ne znaju puno o tome šta se tamo radi, osim, ne znam, kada odu da na evidenciju, da se evidentiraju u slučaju nezaposlenosti, to je sve što oni imaju veze sa službom. Međutim, tu ima dosta stvari koje treba objasniti i mislim da je ta informisanost nešto što na čemu je i ova nova vlada dosta radila kada je pitanje sve, ne samo, kažem, i vaša služba. Evo da kažemo za početak, čime se tačno bavi vaš sektor i kako ste vi to u službi građana? Evo, samo da vam kažem, potpuno ste u pravu i tu se slažemo da Nacionalna služba za zapošljavanje kod našeg običnog sveta, kod običnih građana, uvek izaziva onu asocijaciju na biro za zapošljavanje. Znate, i ovaj naši dođeš građani kako knjižicu i upravo to dođu overe karton za evidencijni karton, javili su se naredna 3 mjeseca ne more se javljaju ili 30 dana ako su korisnici novčane naknade. Ali Nacionalna služba za zapošljavanje, kao što kažete, je veoma bitna u tom sistemu obaveznog socijalnog osiguranja s jedne strane i sa druge strane u poslovima za zapošljavanje. Ja bih samo kratko, ako mogu sad, predstavio Nacionalnu službu za zapošljavanje u smislu kako je ona teritorijalno organizovana. Nacionalna služba za zapošljavanje je veliki sistem. Ona je prisutna u celoj teritoriji Republike Srbije sa svoje 33 filijale, sa službama u najvećim filijalama Beograd, Novi Sad i Niš imamo službe za zapošljavanje i imamo ispostave. Tako da ona pruža, dostupna je svim građanima za sve naše usluge. Koje su to usluge? Nacionalna služba za zapošljavanje, pored tog javljanja za odnosno javljanja na evidenciju za tražilaca za poslovanje, tako se zove ta služba, radi i još dosta značajnih poslova. Naravno, tu i da pronađe posao, to ne treba posebno da govorim jer vi samo ime kaže. Da, Nacionalna služba, vidite, pored ovih poslova osiguranja, ona radi poslove posredovanja. Tu smo nekako najvidljiviji u javnosti. Ali se ipak o tome ipak malo zna. Malo, zaista malo i mislim da bismo mogli medijski malo i mi više da se eksponiramo. Trebalo bi. Da. Ovo je, što bih ja danas vama rekao u ovoj emisiji, ovo je nešto, možda novina će biti, dosta će biti novine za vaše gledalce. U pogledu poslova koje radimo. Dakle, Nacionalna služba u ovom segmentu jeste malo rogobatan naziv sektor za osiguranje za slučaj nezaposlenosti i pravne poslove. To praktično znači kada u slučaju kada neko dobije otkaz ili upravo kako to, ili kada upravo to. Ovaj sektor je tako organizovan da on pruža usluge, kad kažemo osiguranja, to je osiguranje, naši zaposlena lica imaju 3 vida osiguranja, obaveznog socijalnog osiguranja, to je penzijsko osiguranje, zdravstveno osiguranje i ovo što mi radimo, osiguranje za slučaj nezaposlenosti. Evo samo da vam kažem, kada poslodavac isplaćuje... Ćemo naravno svemu reći posebno. Da. Samo da vam kažem, ovaj treći vid osiguranja je u stvari najmanje opterećenje na zaradu, odnosno na isplate koje vrši poslodavac. Poslodavac vrši isplatu, odnosno osiguranje, isplatu osiguranja zaposlenih lica za PIO, za 14%, zaposlenim 20%, odnosno uglavnom 26%, da budemo precizni, za zdravstveno osiguranje 10,30% i za slučaj nezaposlenosti, ovo naše, 1,5%. Iz tog dela 1,5% mi osiguravamo i isplaćujemo ove novčane naknade. To je to, za slučaj nezaposlenosti, kada neko ko je zaposlen i prijavljeno osiguranje ostane bez posla, neki od slučajeva. Znači kada sam, dakle, napusti posao, ne, samo u slučaju, moram samo da kažem, vrlo je bitno da taj prestanak radnog odnosa bude u skladu sa zakonom. Upravo to, ukoliko svojom voljom napusti ili zbog krivice dobio je otkaz zbog toga što je izvršio povredu radne obaveze, ta dva slučaja on ne može dobiti novčanu naknadu. A sve ostali slučaje prestanka radnog odnosa vuku, odnosno imaju za posljedicu upravo ovu novčanu naknadu. Ali samo da kažem, još od izmjena zakona od 5. decembra 2017. pored ove novčane naknade, što mi zovemo redovno, mada to je nije tačan naziv, ali kolokvijalno najbolje ljudi razumiju kad kažu novčana naknada redovna, mi isplaćujemo i privremenu naknadu za lica sa Kosova i Metohije. Što to znači praktično? Kako i posebnu novčanu naknadu za lica koja su viškovi. Privremena naknada za Kosovo, za lica sa Kosova i Metohije. To je jedan institut koji je uveden 2003. godine zaključkom Vlade Republike Srbije, tadašnje Vlade Republike Srbije. Sva lica koja su bila u radnom odnosu
u pokrajinskim organima, u organima, u opštinskim organima, u tadašnjim državnim preduzećima, javnim preduzećima, društvenim preduzećima, su dobila pravo na teritoriji Kosova i Metohije na dan 9. juna, dakle 1999. godine, oni imaju pravo na ovu privremenu naknadu pod uslovom da ne mogu da budu radno angažovani. Vi znate, zbog agresije na Srbiju koja je bila, zbog izvlačenja Kosova i Metohije iz ekonomsko-socijalnog sistema Republike Srbije, naši zaposleni na Kosovu i Metohiji i ne mogu da budu radno angažovani i oni imaju pravo na ovu privremenu naknadu. Danas imamo oko 14.000, nešto malo više od 14.000 korisnika ove privremene naknade i ona je u različitom iznosu. Dakle, za lica koja, za naše građane koji i dalje žive na Kosovu i Metohiji, ona je oko 11, recimo oko blizu 12.000 dinara, za sve ostale naše građane koji žive u ostalim krajevima Srbije, dakle izvan Kosova i Metohije, i ona je negde oko 8.500 dinara. To je jedna mera socijalnog obezbeđenja ovih lica. I oni se redovno, dakle isplate su redovne. Redovne su, pazite. Nema kašnjenja kao što je nekada bilo. Ne, nema kašnjenja. Imali smo, baš kod ove privremene naknade do 2016. godine, neka kašnjenja od 6 meseci, ali zaista smo se potrudili. Baš 2016. godine mi smo do decembra isplatili sva ova davanja koja smo morali, a i bili smo u zakašnjenju, tako da danas baš redovno isplaćamo. Dakle, naši korisnici vrlo dobro znaju da pozivom na broj poštanske štedionice, ima tamo, znate, za informacije, oni tačno i najavljuju kada će biti koja od tih naknada isplaćena. Tako da mislim da je ovo u stvari jako dobra stvar što Vlada Republike Srbije i danas nije ukinula to pravo, mada se to godinama govorilo ranije da će ukinuti, da će daći neko novo rešenje koje bi svako rešenje vodilo ka ukidanju ovog prava, međutim neće biti ukidanja dok ne bude rešenje celog pitanja za Kosovo i Metohiju. Jedno sveobuhvatno rešenje postiglo se, naravno. Da, to je nešto što će se i desiti prosto u narednom periodu. Da, svedoci smo se dešava, da. Koje bi trebalo da uđe u taj konačan finiš. Da. Dakle, da kažemo da vaš sektor odlučuje o pravu nezaposlenih lica na novčanu naknadu, koja su to još prava, kada govorimo o pravima nezaposlenih lica, u okviru ove prve, u prve tačke o kojoj smo govorili, šta je tu još bitno, prosto da građani znaju? Evo, ja ću da vam kažem, to je možda jedan od onih segmenta koji je građanima i poznati od ovih poslova koji radimo uz ono javljanje na evidenciju. Bitno je samo, već sam napomenuo da im radni odnos, odnosno osiguranje, prestaje na jedan od zakonom propisanih načina. Ima dosta zakonom propisanih načina, da ne nabrajam, ali bitno je ovo, dakle na negativan način da odredimo da ne bude volja zaposlenog i da ne bude krivica zaposlenog. Svi ostali manje više vode ka pravo na novčanu naknadu. Možemo napraviti razliku, jer često ljudi to pomešaju, misle da imaju pravo ako sami odu. Nažalost, oni sami napišu čak, nisam dao otkaz, ja sad moram vam kažem, ali ja nisam dao otkaz, nego sam sporazumno raskinuo. Pa to sam htjela da spitam, da li imate neke primere koji su pokušali otprilike da... Jeste, nažalost, i onda smo mi njima govorili da ne smeju. Najbolji su ovi poslodavci koji žele da, kada rešavaju o pravima, odnosno svojih zaposlenih, i kada već vide u jednom momentu da treba da im prestane radni odnos, oni su odgovorni poslodavci, oni pozovu naše zaposlene, oni pozovu i nas i pitaju, dajte, recite nam kako da našeg zaposlenog, da mu otkažemo radni odnos, a da on ima pravo na novčanu naknadu. I onda mi njima kažemo, tehnološki viškovi, recimo, rešavanje odnosno ovih ekonomskih, zbog ekonomskih uslova rešavanje viškova, to je najbolji, ili recimo dajte mu otkaz zbog neispunjavanja rezultata rada. Može i to. Dakle, može sve, samo ne smije ova dva da budu i poslušaju nas. Naravno, onda učine, kako mi to volimo kažem, to onda win-win kombinacija, svi smo zadovoljni. Nije problem isplatiti novčanu naknadu. Novca ima u budžetu, od ovih 1,5% zaista ima. Ali samo da vam kažem, postavili ste pravo pitanje, da li je samo to? Ne. Pored prava na novčani iznos, novčane naknade, ta lica koja su osiguranici, dakle korisnici novčane naknade, imaju pravo na penzijsko osiguranje i na zdravstveno osiguranje. Također i članovi njihovih porodica, ako nisu osigurani i zdravstveno osigurani po nekom drugom osnovu, također će biti osigurani po osnovu korisnika novčane naknade. Šta je jako bitno da znaju? Da oni, da bi ostvarili novčanu naknadu u punom trajanju vremenskom, moraju da podnesu zahtev u roku od 30 dana od prestanka
radnog odnosa. Dakle, oni moraju u roku od 30 dana. Ako ne podnesu u roku da, od 30... Da, što se dešava ako baš zakasne dan, ne znam. Ako zakasne neko jedan dan, izgubit će upravo taj jedan mjesec. Neće on izgubiti pravo na novčanu naknadu, ali će mu taj jedan mjesec, da kažemo, propasti, ostvarit će pravo za preostali deo, da vam kažem. Znači, novac može da dobije, ali prosto ali samo manje. Ali manje će mu trajati. Novčana naknada se određuje u iznosu u trajanju od 3 mjeseca za sve one ljude koji su imali zaposlenje od 1 do 5 godina. 6 mjeseci od 5 do 15 godina, koji su radili od 15 do 25 godina imaće pravo na 9 mjeseci novčane naknade, a oni koji su radili preko 25 godina imaju pravo na 12 mjeseci. I imamo jedan izuzetak. To je za sve one naše građane, za ona lica koja su bila osigurana i kojima radni odnos prestaje u skladu sa zakonom, a kojima je do penzije, do nastupanja prvog uslova za penziju, dobro, potrebno manje od 24 mjeseca, oni će u tom periodu ostvariti prava novčana, dakle preko 12 mjeseci. I plus će penzije sada budu povećane, kako je rekao. Hoće, čuli smo, čitali smo vest, to i nama mnogo znači. Znate da se i penzije povećavaju, a i što se ukidaju i penali za penzis za ovaj koji su prevremeno otišli u penziju, tako dobra stvar za naše. A penzioneri su i najbolje shvatili one ekonomske mere koje su bile neophodne u jednom trenutku. Mislim da su ako najrazumnije prihvatili sve to i evo sada su. Pa ne kaže se džaba da je u starosti mudrost. Oni su mudri bili i vidjeli su da je to neophodno da se izgura, da se iznese taj jedan veliki neophodan taj program ekonomskih, socijalnih, ama svakakvih reformi, sveukupnih reformi. Naše društvo je bilo, kad predsjednik kaže pred bankrotom, mi smo zaista, možda su nas dani delili od bankrota, tako da smo zaista uspjeli zahvaljujući baš najviše penzioneri, između ostaloga možda i najviše penzioneri, može se reći. Da, rekli ste jednu bitnu stvar, a to je da poslodavci vas zovu. Dakle, vi imate dobru komunikaciju sa poslodavcima i to isto nije bio slučaj do nekih pre 2012. godine. Od 2012. čini se da se polako tu prosto uredilo i to pitanje, ali isto tako hoću da vas pitam da li imate dobru saradnju i sa resornim ministarstvom. Tako da i to je jako bitno jer ova redovnost u isplati i sve ovo što dobro funkcioniše je upravo, da kažem, posljedica dobrih odnosa sa... Tako je. Samo da vam kažem, što tiče poslodavaca, mi smo zaista od 2012. godine posle velikih promjena na bolje u državi krenuli politički pre svega, jer sve polazi odatle, dobili Boga mi krila i mi smo sa našim poslodavcima krenuli u jednu akciju, zato je prepoznali smo da smo partneri u istom poslu. U istom poslu. I poslodavcu je bitno da ima zadovoljne radnike. Biće zadovoljni radnici ako su oni između ostalog ne samo dobro plaćeni, nego i redovno plaćeni i ako znaju da će imati neku socijalnu sigurnost. Dakle, i penzijskom, zdravstvenu i našu za neslučajne zaposlenosti. A to je negdje pravi pokazatelj da država dobro radi svoj posao i da prosto da. Stvari funkcionišu. Da, ali moram da kažem da za ministarstvo zaista je vidljivo. Vidljivo je da se u organizacijom smislu nešto promenilo na bolje. Mi imamo, recimo, moram da vam kažem, naše ministarstvo, sadašnje resorno ministarstvo je uvelo jednu praksu koja je bila pre nezamisliva, moram da vam kažem, to je kolegijum ministarstva i svih organizacija i institucija koji rade pod okriljem ministarstva. Nacionalna služba za zapošljavanje je osnovana zakonom zakonom o zapošljavanju i osiguranju za slučajne zaposlenosti. Tim zakonom, to je naš krovni temeljni zakon, je predviđeno da upravo resorno ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja vrši kontrolu zakonitosti. Ali oni su to shvatili, ovaj sadašnji sastav ministarstva, veoma ozbiljno. Sa ministrom, gospodinom Zoran Đorđevićem, koji ima jednu sasvim novu energiju. Upravo, da vidite, oni su to razumeli, da, mnogo potpuni. Oni su jednostavno izvršili organizno prožimanje naših svih ustanova. Mi sad više nemamo potrebe, evo moram da vam kažem ono baš narodski rečeno našim prostim jezikom, ne postoji dopisivanja više između raznih službi, jednostavno dovoljno. Čekanje da vas ne znam da vam odgovori ministar ili da vas primi neko u ministarstvu. Pa, evo moram da vam kažem baš... I prebacivanje loptica sa jedne institucije na drugu. Da, ni slučajno. U okviru ministarstva imamo jednu kancelariju za brze odgovore. Uh-huh. To nije za nas, naravno mi znamo naše... da damo odgovore svim našim korisnicima, to je za naše građane. Koji je nova vlada od 2012. dakle u Srbiji isprovela. Znate koliko je to pomoglo našim građanima? U opštinama je isprovela. Da, jer pazite, naši građani ne znaju ko je nadležan. To je normalno. Oni pozovu nas i kažu da li ćemo imati pravo na, pa sad kaže, porodiljsko davanje u slučaju da im prestane radi. No, čekajte,
mi to ne radimo kao nacionalna služba i sad ne možemo da govorimo nemojte zvati nas, zovite ministarstvo. Ne, mi uzmemo to pitanje, dobijemo pitanje, pripremimo, dakle, sačinimo dopis. Čim to negde posredujete. I odmah ga uputimo u kancelariji za brze odgovore. I dobijemo odgovor, verujte, u roku od 24 sata, u toku jednog radnog dana. Sljedećeg dana je odgovor već pripremljen iz odgovarajućih službi i ministarstva za rad. Tako da je to, i moram da vam kažem, 15. augusta imali smo jedan veliki kolegijum sad. Malo je bilo čudno kako to da se zakazuje veliki kolegijum u sred sezone godišnjih odmora. Ali, u stvari, kolegijum je sazvan zato što je ministar Đorđević to kazao. Ministar Đorđević je cijelo leto na terenu. Došao je i počeli smo ovako sastanak. Malo moram, ja napravim digresiju, ja se izvinjam, ali evo vidite. Počeo je ovako ovaj kolegijum. Direktor naš je predstavio goste, znači ministra Zorana Đorđevića i rekao je imat ćemo jedan, predstavio strukturu sastanka, da ćemo da razgovaramo o merama zapošljavanja, nismo govorili o merama osiguranja, ali nema veze. I onda je kazao, posle u drugom delu ćete da postavljate pitanja ministra i molim vas, vodite računa, ministar je zauzet, veoma ima posle i ja radi sastanak, onda od njega prekrenuo, kaže, nema problema, imam svo vrijeme ovog sveta. I stvarno, mi smo sedeli, niste osjetili ni po njemu da uopšte ima neku ubrzanost, užurbanost, da je... I stvarno smo pričali, vaš direktor je imao dosta pitanja, suvislih pitanja. I dobili su odgovore. Da, što brze odgovore. Pa pazite, dobili su odgovor. Jedan poslodavac je baš bio turski, imali smo jedan problem, konkretan problem na tom sastanku i direktorka iz filijale, ja mislim da je bila sad Požarevac, imali su turskog poslodavca koji nikako nije mogao da obezbedi garanciju bankarsku, nije bio problem u solventnosti, ali nekako je to bilo, ne znamo zašto, nešto je, verujte mi, dok smo mi razgovarali o drugim temama dnevnog reda, ministar je, mi smo znali, on je, pošto je tako je sedao i bio jedan sto, ne vidite šta, on je na telefonu već bio u kontaktu sa turskim ambasadorom. U Beogradu, koji je tada zbog one krize u Turskoj, što je bila znatavo, kad je bila pala lira, što je bilo uvođenje sankcija, bio je u Turskoj, poslao mu je pitanje baš za tog poslodavca i on mu je odgovorio, kazao je da li kad dolazi taj poslodavac, recimo tipa u ponedeljak, ili sa bankarskom garancijom, preveo nam je to, kaže da, sa bankarskom garancijom, u toku sastanka smo rešili problem koji je toj filijali visio nad glavom možda 3 sedmice. Eto. To govori toliko o energiji koja je uneta u rad i Nacionalna služba za zapošljavanje. Zato sam postavila to pitanje. Ono čime se još bavi vaš sektor je posredovanje, i jako je zanimljivo, između građana Srbije i inostranih poslodavaca kod zapošljavanja naših građana u inostranstvu. E sad, ja kad ovako kažem, to vjerojatno nikome nije jasno. Sad ću da vam... Da mislite šta to tačno, znači. Da, kad tako kažete, vi vidim, koristite baš zakonsku i terminologiju i sve to, i ja ću se potruditi da se... Ali se trudimo da budemo ono koliko toliko razumljivi, ali vi ste tu da objasnite. Evo, malo gledajte. Bliže građanima šta to znači. Da, kad kažemo posredovanje u zapošljavanju, to je ovo, vraćamo se opet na biro rada. Naši građani znaju da kad dolaze u službe nacionalne službe, kad dolaze u filijale nacionalne službe za zapošljavanje, oni ne dolaze samo da se prijave, nego i da pitaju da li ima posla. E to je naravno samo dobiju odgovor, a ne ono ne, šta me pita, ne, šta ne slučaj, znam. I ne samo dobiju odgovor, nego dobiju konkretno upućivanje ako zaista hoće da rade, verujte mi. I sad, upravo je to ovo što se zove posredovanje u zapošljavanju. Dakle, naši zaposleni, kroz razne procedure koje su propisane, nebitne su sad za građane, bitno je samo oni imaju tačan hodogram. Procedura je hodogram, korak po korak, za naše zaposlene šta da rade, a građani imaju punu informaciju gdje da ide. E to mi je za inostranstvo slično. Ako sam dobro razumela, ovo je ako neka ambasada, ne znam, poziva ili ako nađe neki posao u inostranstvu. E, to ima svega toga. Tako, pa... Vidite, ima i jednoga i drugoga. Samo ne ambasade, već govorimo za poslodavce u inostranstvu. Znači, vi nemate veze sa ambasadama uopšte, dakle, nego samo ako oni nađu nekoga u inostranstvu ko bi mogu da ih zaposli, ili tako, čak i vi tu posredite. To je jedna varijanta. Ima i druga varijanta. Strani poslodavci sad imaju slobodan pristup, dolaze kod nas i traže da oglašavaju se. Kažu, nama je potrebno, najviše imamo, recimo, sad upravo i zapadne Evrope, da to je sad taj deo ovih zemalja koji doživljavaju privredni boom. Slovačka, Mađarska, dobro, Nemačka je uvijek aktualna, to znate. Ali oni se javljaju Nacionalnoj službi za zapošljavanje jednim zahtevom. To mi zovemo prijava potrebe za zapošljavanje, ali to je zahtev. Oni kažu nama je potrebno da zaposlimo toliko i toliko radnika kod nas. I onda je velika uloga Nacionalne službe. Moram da vam kažem, pored Nacionalne službe, ove poslove zapošljavanja u inostranstvu rade i privatne agencije. Kad kažem privatno, su agencije za zapošljavanje koje se osnivaju u skladu sa zakonom. I oni to isto rade. Ali zašto je prednost da se
ovako naše građane zapošljavaju preko nacionalne službe, jer mi se trudimo, zaista, to nam je posao, zakonom je to tako propisano. A i da nije, to je valjda i moralno i etički se potrudite. Usluga je besplatna, za razliku od prijatelja, to je bitna prvo, razlika. Da. To jeste, ali čak mi to nije palo na pamet kad sam htio da vam kažem, verujte me, to je možda i najvažnije za naše građane. Mi ne naplaćujemo, ama baš ništa. Mi ne naplaćujemo nikome ništa, ni stranom poslodavcu, mi ne radimo na tom principu. Ali šta mi radimo i šta ja smatram da i mislim da je zaista jeste prednost? Mi se trudimo da našim građanima omogućimo što je moguće bezbedniji odlazak, boravak i povratak. Dakle, znači, vi ispitite toga, celu situaciju od početka do kraja. Ja bih poslodavac, znate šta mi prvo radimo? Mi prvo tražimo da on... Da, kako izgleda sad ceo postupak? Neko ja ću, sad dođe ja ću, i hoće da radi inostranstvo? Najjednostavnije rečeno, dolazi, prvo poslodavac raspisuje, dolazi sa potrebom. Dakle, on ima potrebu da zaposli određena lica. Mi pre nego što njega oglasimo, tu njegovu želju, mi njega proverimo. I to tako što mu prvo damo, tražimo od njega podatke, bliže podatke o sebi. Dakle, podatke, prvo naziv firme na memorandumu. Jer oni nemaju ove pečate, to znate, kod njih je memorandum jako bitan da bi se mogli po tom memorandumu da ih pratimo u njihovim registrima. Dakle, naziv firme, delatnost, čime se oni stvari bave. To je jako bitno. Da kažu koliko im ljudi treba, naših. Kog obrazovnog profila, to je jako bitno. Da kažu koliko radnika, da kažu kolike su im plate. Dakle, šta oni to nude u bruto i neto iznosu? Mi to insistiramo. Obično postoje takvi poslodavci kod kojih je to iz stranih zemalja, kod kojih je to nekako nelogično. Oni ne znaju za te bruto-neto kategorije, ali mi insistiramo da im kažu koliko je to, koliko radnik ima zaradu, a koliko će dobiti na ruke. To je neto. Dakle, ono što se kaže, naši ekonomisti kažu nosi kući, to je neto. Dakle, kolika je zarada? Kako su osigurani? Za koje slučajeve? Da li su osigurani za sve, samo za povrede na radu ili obuhvataju jedno celokupno osiguranje? Da vidimo ko snosi teret osiguranja. To sve tražimo od njih. Ko snosi troškove prevoza do domicilne zemlje, treće zemlje? Ko snosi troškove vraćanja, prevoza vraćanja radnika, boravak, ishranu? Ne mogu da se dese neke nepravilnosti, da bude neki problem. Koliko god možemo, strudimo se, svedemo na minimum i na kraju kad to sve dobijemo od njih, tek onda mi oglašavamo njihovu tu potrebu zapošljavanja po Srbiji celoj. Znate, obično oni traže, hoćemo da posredujete po celoj Srbiji za te stručnjake, a da vam pravo kažem, mislim da znate, to i naši građani ne znaju, ali možda bi, ali trebalo bi da znaju da je to jako bitno, da konačan izbor vrši, znači, dakle, zadnji intervju i konačan izbor radnika samo isključivo poslodavac. I u ovom našem posredovanju mi insistiramo da naši ljudi, kad već se i dogovore s poslodavcem pre odlaska, potpišu ugovor ovde u Srbiji, da bismo mi mogli da ga vidimo, da bismo mogli da ga i prevedemo, naravno, i da vidimo da li je to u ugovoru što stoji ono što je i u našim pregovorima sa njima, prethodnim, jel, kako sam govorio, i dogovoreno. Jako je bitno to. Vi izdajete dozvole za rad, jel tako, strani državi? To je već zapošljavanje. Da. To je još jedna od ovih naših delatnosti koje radimo. Ovaj sektor se time bavi, ali pazite, tu moram budem precizan. Zakonom o zapošljavanju stranaca, koji je stupio na snagu 2014. imaju razne izmene, ali to je bazični zakon. Nadležnost za izdavanje ovih dozvola za rad je podeljena u dva stepena. U prvom stepenu odlučuju ove 33 filijale koje sam pomenuo na početku razgovora, da oni donose rešenje kojim ili izdaju dozvolu za rad ili odbijaju zahtev, a u drugom stepenu odlučuje ministar, dakle ne ministarstvo, nego ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I upravo dakle, ovaj sektor koordinira rad te 33 filijale. Dakle, mi nemamo direktan ovaj, kako bih vam rekao, rad. Ne učestvujemo direktno u donošenju rešenja, ali organizacijom, funkcijom, pomogom i stručno pomažemo našim kolegama na terenu. Evo, baš sa područja ove vaše filijale Sremska Mitrovica, dakle, Stara Pazova. Da, pitam podatke da za ovaj deo. Da. Spremajući se za ovu emisiju, moram da kažem, ja sam malo pogledao te podatke i iznenadilo me koliko je dosta, baš veliki broj izdatih radnih dozvola, odnosno dozvola za rad stranim državljanima na teritoriji Sremsko-Mitrovačke filijale. To je ovih 6 opština, između kojih je i Stara Pazova i najviše u Staroj Pazovi. Ovde imate, recimo, prošle godine je izdato 65 dozvola za rad, a ove godine u prvih 8 meseci, zaključno sa 28, sa jučerašnjim danom, to je bilo 50. Dakle, vidi se da će do kraja godine premašiti ovaj broj iz
prethodne godine. Kada uzmete da je prethodne godine, recimo cela ova Sremsko-Mitrovačka filijala je izdala oko 180, nešto više od 180 dozvola za rad, a cela Srbija oko 5.500, uopšte nije zanemarljiv broj. Pri tome morate da znate da u celoj Srbiji se uglavnom izdaju dozvole za rad ovim velikim kompanijama, sad ovim kineskim kompanijama koji rade kod nas velike poslove, znate i to. Da, a posebno u Pazovi ovde, znate koliko ima investicije i ovo grad gde ima više investicija nego u čitavoj Vojvodini, tako da je to vrlo specifično mesto. Da. I pa to je pokazatelj koliko je u stvari, evo vraćamo se, koliko je da u stvari privredi zamajac, došlo privrednog zamajca u celoj ovoj, u Srbiji, a evo kod vas se to odmah vidi golim okom, što kaže, po podacima. Ono što je isto jako bitno je da vaš sektor zastupa Nacionalnu službu za zapošljavanje u sporovima koje protiv služba tako pokreću i vode bivši korisnici prava na očinje. Jeste, ja moram samo da tu napomenem jednu situaciju. Bilo je dosta problema, da, tako kad smo razgovarali prije emisije, to ste mi rekli. Da, vidite, Nacionalna služba za zapošljavanje, kako sam kazao na početku, odlučuje o pravu na očinu naknadu, pardon, i onda posle donošenja tog rešenja, to rešenje ide u isplatu našu ekonomsku službu. Problem je nastao 2012. godine od januara. Dakle, januar 2012. Mi smo u decembru 2011. dobili izveštaj Državne revizorske institucije. Ja ću u daljem toku samo govoriti DRI, lakše se govori, znate, veliko je, veliki naziv. I DRI je donela donela izveštaj o pravilnosti rada i o završnom računu Nacionalne službe za zapošljavanje za 2010. gde su konstatovali da je Nacionalna služba za zapošljavanje u tom isplatnom delu prilikom obračuna i isplate novčane naknade isplaćivala više nego što je zakonom propisano. Dakle, da je bio pogrešan obračun i da je više isplaćivala korisnicima u tom jednom periodu. I dali su preporuku kako su uskladili sa zakonom. I mi smo se uskladili sa zakonom, počeo od januara odmah. Da su počeli veliki problemi za Nacionalnu službu za zapošljavanje, jer ogroman broj tih korisnika je smatrao da sad su neopravdano oštećeni za isplatu tog jednog dela i pokrenuli su veliki broj. Prvo je to bio manji broj tužbi, pa je onda to raslo. To je progresivnim tempom raslo, tako da na današnji dan u Srbiji imamo oko 50.000 tužbi protiv Nacionalne službe za zapošljavanje. To je veliki broj. To je izuzetno veliki broj. Međutim, moram da vam kažem, u strukturi tih troškova koji su traženi tužbama, najmanji iznos je davan upravo tim tužiocima, korisnicima novčane naknade. Evo, vrlo kratko da vam kažem konkretno. Ukoliko su tužbenim zahtevom traženi sredstva od Nacionalne službe za zapošljavanje zbog te razlike koja se potraživala, ona je iznosila od 5 do 7.500. Na to, advokati su kao zakonom predviđeni zastupnici, odnosno punomoćnici tih tužilaca, imali svoju zaradu u skladu sa zakonom, dakle, na ime troškova zastupanja od 30 do 50.000. Pazite, 5.000 do 7.500, 30 do 50.000. Na to su se dalje nadovezivali troškovi veštačenja oko 8.000 i na kraju troškovi javnog izvršitelja od nekih 15.000. Tu negde dođe oko, recimo, ovako 80.000 dinara. I to su bili veliki, to je bio veliki udar na budžet Nacionalne službe za zapošljavanje, a pošto Nacionalna služba za zapošljavanje nije ni direktni, ni indirektni, nije korisnik budžeta, ali svoje poslovanje, sve transakcije vrši kroz budžet Srbije, to je indirektno bio i udar na budžet Republike Srbije. Od 2012. indikativno je baš od 2012. kada smo počeli najviše se razvijamo, da smo dobili taj vetar u jedra da radimo poslove, nas je to mnogo saseklo. E sad, sve do 2017. godine, to moram da vam kažem, mi smo gubili sporove. I veliki iznos je bio isplaćen, to su merilo stotinama miliona dinara, taj iznos koji je isplaćivan. Ali od 2017. godine, upravo naš sektor, u saradnji s našim kolegama po celoj Srbiji iz filijala, je uspeo da pred Vrhovnim kasacionim sudom, ovo je jako bitno za građane, da znaju, mnogi ne znaju, koji su tužili, koji bi tužili i koji još su u postupku s nama, ali moraju da znaju informaciju. 23. januara 2017. godine Vrhovni kasacioni sud je doneo jednu odluku sa pravnim shvatanjem kojim je, evo, decidno kazao, Nacionalna služba za zapošljavanje prilikom isplate, obračuna isplate tih novčanih naknada je radila u skladu sa zakonom. Pazite, Vrhovni kasacioni sud, mi pre nismo imali mogućnost da dođemo do njega. Došli smo tek kad smo dobili par presuda u našu korist. Bilo je 9.000 presuda protiv nacionalne službe i 4 presude u korist nacionalne službe.
ali to je dovoljno. Jer u pravom poretku ne sme da egzistira ni jedna presuda suprotna svim ostalim presudama. Tad nemate konzistentnost pravnog poretka, nemate sigurnost, nemate pravu sigurnost. I onda smo dobili uslov tek, odnosno dobili smo mogućnost tokom 2016. se obratimo Vrhovnom kasacionom sudu i dobili smo u januaru odluku da smo mi bili u pravu. Dakle, grešili su sudovi, prvostepeni, drugostepeni koji su usvajali i potvrđivali, nisu dobro. Jer je tada imali problematično pravosuđe. Pa ja moram to da se složim s vama. Pošto sam ja zastupnik, ja možda ne bih smeo ovo da govorim, da ne bih neko protumačio kao uticaj na sud ili možda pritisak na sud, ali ja to moram da kažem, pa to ste konstatovali. Dakle, sudstvo nije dobro radilo u našim predmetima, to moramo da kažemo, imamo presudu. Pored ovog pravnog shvatanja, u pravnom sistemu pravno shvatanje nije presuda. Ona je stav. Ono je stav najviše sudske instance u jednoj vrsti sporova, parničnih sporova, i snagom svog autoriteta ono treba da utiče na svakoj, ne na sve sudove, nego svakog pojedinačnog sudiju koliko ih ima u Srbiji. Međutim, nije to bilo odmah tako. Oni su nastavili, mnogi od njih, tako da sude, ali gledajte, na osnovu tog pravnog shvatanja, mi smo dobili i presude od Vrhovnog kasacionog suda u našu korist. To je već druga situacija. Izjavljivali smo revizije stalno, izjavljamo oko 300 revizija, da samo približeš vašim gledalcima, revizija je vanredni pravni lek koji se može uložiti kada prvostepeni sud presudi, drugostepeni potvrdi i ona se izvrši presuda, to ne izvršna. Ali revizija se može uložiti u roku tih 30 dana i može, a to se kod nas je dogodilo, da se promeni ova situacija. Dakle, došlo je do preinačenja prvostepenih presuda u korist nacionalne službe i sad zamislite onog korisnika koji je zaradio, koji je dobio 5.000 dinara, sad, posle ove revizije, kad mi krećemo u reverzibilni postupak vraćanja novca, on, ali pazite, samo on mora da vrati 80.000 koliko su uzeli svi zajedno. Jer mi ne možemo da tužimo ni advokate, ni veštake, nikoga, samo tog našeg, tu suprotnu stranu koja nas je tužila u prvom postupku. Ovo je bitno. Zašto sam ja u stvari, zašto smatram da je to veoma bitno? Naši građani moraju da znaju da se sad potencijalno suočavaju s velikom opasnošću. Ako su i naplatili neka sredstva od nacionalne službe kroz ove tužbe, vrlo verovatno, ako je revizija izjavljena protiv u tim predmetima, da će biti i preinačenja ili poništenja odluka i morat će da ih vratite pare. I ono što je jako bitno, još za kraj da pomenemo, i slučaj firme Handytel. Da. O tome smo isto razgovarali pre emisije, rekli ste mi da imate tu podatke i da to u medijima nije baš onako propraćeno koliko da je trebalo, ali tu je reč o još jednoj firmi, je li tako, od istog vlasnika Impact, je li tako? Oni su nešto zajedno... Za taj Impact da kažemo... nismo dobili podatke, ali za Handytel, tu je zanimljiva situacija. Mi smo dobili, kad se desilo, znate da je to bilo jedno saopštenje za javnost vlasnika da... Reč je o tome da je firma bankrotirala tako 31. maja, ako se ne varam. Tako i radnicima je posljednja isplata isplaćena u maju. To je problem. Da. Vidite šta je samo tu bitno. Nama smo, mi smo dobili čim se taj slučaj dogodio. Nacionalna služba za zapošljavanje je dobila, znate kojom to brzino su stigla pitanja iz raznih, sa raznih strana, od samih zaposlenih, od medija koji su to objavili, šta će biti sa zaposlenima. Pominjala se brojka od 900 zaposlenih. To je meni bilo baš onako, nama u nacionalnoj službi baš bilo, brojka je baš, znate, velika je, 900 zaposlenih. I da, onda čovjek je nešto promenio adresu kasnije. Ne može da se uđe u trag. Nema, ne može da ga nađete i to je već, mislim, to je već deo za inspekciju, za rad i za organe, verovatno, gonjenja. Mislim tu na tužilaštvo, MUP i tako. Ono što je bitno za radnike, mi, nacionalna služba za zapošljavanje, pre svega gledate, rekli smo vam, naše građane koji su socijalno najugroženi u tom momentu, to su radnici. Prvo, broj od 900 zaposlenih mi nismo uspeli da pronađemo. Kako se to najbolje vidi? Ako nekog poslodavac zaposli, on je u obavezi pre stupanja na rad da ga prijavi kod centralnog registra za obavezno socijalno osiguranje, na sve vrste osiguranja, i ovo je za penzijsko, zdravstveno i za slučaj nezaposlenosti. Mi smo tamo našli negde možda 150 do 170 lica. Brojka razlika do 900, mi ne znamo da li se radilo o takvoj, da kažemo, radu na crno. Ja ne znam, zaista to nismo našli. Od ovih 170,
u momentu 31. maj, kad se to dešava, bilo je nešto 30. pa 31. maja saopštenja, kad uđete u APR vidite da je vlasnik podnosio neke ostavku, pa pre toga je najavljivao, imao je te neke tako dopisivanje. Upravo to. To je bilo dosta i ovi trudnici i porodilja koliko... Da, ali nikome nije prestao radni odnos, što je neverovatno. Mi smo vidjeli da su oni i dalje bili na osiguranju. Šta u stvari se dešava? Sva lica, svi ti zaposleni koji su bili u centralnom registru, mi smo se spremili, već sve smo naše filijale pripremili, znate onako, već obaveštenja smo im poslali, moguće je da će doći zaposleni iz Handytel prodavnica u vašem gradu, obratite pažnju, izađite im u susret, oni možda, verovatno neće imati akt o prestanku radnog odnosa i nećemo znati da li je to volja ili krivica, ono što sam govorio na početku, ali sigurno nije ni volja ni krivica, jer znamo, imamo... opšte poznate podatke, to je bilo objavljeno na televiziji, to je bilo, dakle, mi možemo, mi tako postupamo. Ali smo rekli da obavezno, kazali smo svi da obavezno obrate pažnju da li su ta lica i odjavljena sa centralnog registra. Jer mi ne možemo da mu naučamo nagradu nekome koji je prijavljen i koji je ostao u osiguranju. Znate, moraju da mu tamo prekinu osiguranje da bi došli kod nas u roku od onih 30 dana. Verujte da se niko nije javio. Dobro, i šta će sad biti kad se jave naknadno? Oni će ući, bit će im rešavano, baš po, kao sa svim drugim licima, svim našim građanima, oni će podneti, ako bude, znači govorimo sad hipotetički, ako oni dođu u roku od 30 dana od dobijanja akta o prestanku radnog odnosa. Dobro, oni nisu došli, koliko sam shvatila tako. Nisu, ali ja ne znam da li, ja provjerujem u APR, mi nismo videli da je ta firma prestala da postoji. Dakle, ne znam se ni da li zapravo postoji firma, da li će se oni javiti, ako da li neće. Ako se stečaj otvori nad firmom, oni će, njima će prestati raditi, ono posili zakon. Se vode, da. Da, oni se vode kao zaposleni. Kad se otvori stečaj, stečajni postupak, oni će tad teći uslov od tog momenta, onih 30 dana će da im teče od tada, znate. To, ako slučajno od maja do danas im nije uplaćen doprinos, to neće uticati njihova prava uopšte za novčanu naknadu. Nacionalna služba za zapošljavanje je jedina od ova tri nosioce osiguranja, dakle imate fond za PIO osiguranje, Republički fond za zdravstveno osiguranje i Nacionalnu službu za zapošljavanje. Mi smo jedini od ta tri subjekta koji priznajemo pravo na novčanu naknadu, iako nisu uplaćeni doprinosi. Pazite, to je jako bitno da ljudi znaju. Dakle, bez obzira da li su doprinosi uplaćeni ili nisu, mi priznajemo pravo na novčanu naknadu pod uslovom da su bili prijavljeni 12 mjeseci neprekidno i sa prekidima u roku do 18 mjeseci. Ali najugroženiji će biti oni zaposleni, ako ih u Handytelu ima, koji su do 2 godine do penzije. Oni neće moći da ostvare do 2 godine, samo 12 mjeseci. Zašto? Da bi neko dobio 2 godine, ovo sam kazao, izuzetno do penzije, on mora, u stvari mi, službenim putem pribavljamo od fonda PIO uverenje da će tom građaninu, građanki da nastupi uslov za prvi uslov za penziju u roku od 24 mjeseca. E, pošto, upravo sam kazao, fond PIO ne priznaje staž osiguranja ako nije uplaćeno. Ako nije uplaćeno, onda će tu biti uskraćen. Zbog njih, a ne zbog nas. Dobro, to je bitno da znaju sad. Da, da znaju, da imaju informaciju, ali evo, kažem vam, dakle, bez obzira, ovo je samo bio veliki udarac u javnosti, odjeknulo ovo je za taj Handytel, ali opet vam kažem, onog momenta kada se otvori stečajni postupak i to kada... To trebalo se ispita šta se tu tačno dešava, to. A ostalo sve na vama, vi ste tu. Mi smo tu, mi ćemo njima da damo sva ta prava, naravno, i da im pomognemo, ne samo da primaju, jer to je samo jedan prvi moment da se socijalno obezbede ljudi. Prvi moment, novčana naknada je u stvari nije socijalno davanje. Ne znam, mislim, to treba se raščistiti. To je pravo iz osiguranja. Ali ima socijalni efekat za taj, u tom prvom momentu da neko pomogne. Privremena, da. Upravo to, primog karaktera. Da nalazka, hvala puno što ste bili moji gosti. Nadam se da sad građanima je jasnije. Evo, meni je jasnije. Hvala i vama. Meni se čini da bismo mogli ovako da pričamo. Još dosta ima tema, ali naravno... Vidimo se naravno sljedeći put sa nekim novim temama. Hvala vam još jednom. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.